Centar Kovilja od nove godine je u novom ruhu. Preko dana imaće pijačne tezge koje kasnije postaju parking, ali i mesto za održavanje različitih kulturnih sadržaja. Prema rečima gradonačelnika Miloša Vučevića, ideja za projekat potekla je od samih meštana, koji su od države i grada kao znak podrške dobili moderan trg po svojoj meri. Kovilj ima velike prednosti na odličnoj poziciji između Beograda i Novog Sada, Novog Sada i Beograda, uz autoput, mesto Laze Kostića, Koviljski manastir, duga tradicija, stvarno verujem u život, opstanak i razvoj Kovilja. Ovaj projekat po pola su finansirali grad Novi Sad i Ministarstvo privrede u ukupnom iznosu od 56 miliona dinara. Budžet Ministarstva privrede je oko 17,6 milijardi za pomoć privrede ove godine. Od toga je oko 1,6 milijardi predviđeno za infrastrukturne projekte, što znači da ćemo i dalje raditi i da svi trebaju da se trude da naprave dobre projekte koji će sigurno proći, znači, kroz Ministarstvo privrede i dobiti podršku u svakom slučaju, a to je dobro za svako mesto i za celu Srbiju. Projekat 46 urbanih džepova mikrolokacija Kovilj realizovan je u okviru projekta Evropska prestonica kulture i namenjen je kako meštanima, tako i posetiocima kojima Kovilj tokom cele godine i te kako ima šta da ponudi.